A reci mi, ovaj tvoj emotivni status, šta se dešava tu, jer sam video tvoj neki klip na Instagramu, plačeš, tužna si, ostavio te neko. Ja imam toliko pare, ja bi plakao. Pa da, okej, ja sam inače diskretna, ali pošto si ti Amidži, sada pričam prvi i posljednji put. Da, mene je ostavio sponzor, jaki sponzor iz Slovenije i pronađao novu djevojku kad sam bila ja u zadruzi, onda se ja vratim. Nije platio mojoj ekipi koja se brinula o mojim društvenim mrežama. I to je stvarno bizarna priča. On je nju vodio mom frizeru, mom šminkeru i butike da bi izgleda kao ja. Da te pitam, šta znači moj sponzor? Mislim, ozbiljno, je li ti to dečko iz ljubavi ili je zbog novca? Šta je fora? On je neki šarmantan, harizmatičan muškarac koje društvo mi prija. I prija mi i njegov novac. Dobro, lepo. Ja ću da nađem tako jednu. Znači, stvarno lepo, vrlo iskreno i direktno, nema šta. Stvarno, okej. I sad si bez sponzora. Pa, bila sam kod nekog sponzora u Londonu. Sada kad sam bila u Londonu i snimila sam isto collab sa nekim crncem za moj onlyfans.com tre dame, tako da možete da vidite. Ja nije po crnom muki. Okej. Dobro. I našla si novog sponzora? Da. Mislim, ovaj je baš galantan i atraktivan. I ne ide se baš u tome da me pusti u dugovima, nego zbog poverenja to. I za moje poverenje, ja sam te duge otplatila u minuti. Za sponzor. Za sponzor, to bi to samo mnogo. Čovjek je pomogao.